ukazujem na hranu koja diže imunitet, koja podiže imunitet i da tako da to bude nešto značajno u borbi protiv COVID-a. Sjajno. Tako da ćete tu naći ćete emisije i o depresiji, ima zaista za svakoga ko ima određen problem može da Svakoga po nađe nešto. Za po svakoga po nešto, nešto. jes. E, Tako sjajno. je. Hvala što ste podelili sa nama to, a sada bih eto da se vratim samo na temu, pošto smo negde i započeli i o dijabetesu. Htela bih da, pošto znate svi da tema u medijima se često provlačila ta neka insulinska rezistencija, ja iskreno nikad se nisam susretala sa tim ni sa terminologijom, tako da mi je to bilo potpuno strano dok nisam prošla kroz post-covid i prosto kroz sve te faze post-covida i onda naravno vas šalju na sve moguće analize, između ostalog i na proveru te insulinske rezistencije. E sada, da li bismo mi mogli negde da pojasnimo našim gledalcima šta je insulinska rezistencija, a između ostalog bih htela i da negde pojasnimo ljudima koje sve vrste dijabetesa postoje, pošto eto da malo ne preskačemo tematiku, jer to je ipak nešto što je tema večeri, između Da. ostalog, da znamo da negde im pomognemo da raščlanjuju koja vrsta dijabetesa i kako se prepoznaje. Ali krenut ćemo prvo od insulinske rezistencije, Insulinska šta je to? rezistencija. Ona predstavlja jedno stanje gde je prisutan hiperinsulinizam i gde imamo otpornost perifernih tkiva na delovanje insulina, što znači da imamo višak insulina u našem organizmu i zato što imamo višak insulina, onda se na perifernim ćelijama, raznim ćelijama i mišićnog tkiva, i masnog tkiva, i jetrenog tkiva, i jajne ćelije, smanjuje broj tih takozvanih vezujućih mesta, receptora. Tako da Dobro. imamo insulin, ali insulin koji ne deluje. A kad insulin ne deluje, zašto ne deluje? Zato što je to downregulacija. Što deblja osoba, to više insulina, što više insulina, veći hiperinsulinizam, to manji broj takozvanih tih receptora na svakoj ćeliji. Taj broj receptora bi trebao recimo da bude nekde oko 500 po ćeliji, a u ovom slučaju rezistencije i velike gojaznosti on može da bude sveden samo na recimo 50 ili 100 receptora i mi imamo insulin, mi imamo ključeve, ali su nam brave zablokirale na svakoj ćeliji. Znači mi ključeve imamo insuline, ali brave nema insulini, nema ključ, nema šta da otključa. I tu je problem. I zato šećer ne može da uđe u ćeliju i šećer ne može da se izmetaboliše i zato se jednog dana šećer pojavljuje, ono što smo malo pre rekli, u krvi da će da bude 6,1, 6,3, 7,2 i tako dalje. I u stvari insulinska rezistencija leži u osnovi dijabetesa tipa 2. To je taj tip 2 koji je vezan za gojaznost. I zato te osobe koje su gojazne, znači one prekomerno unose i proizvode od belog brašna i peciva i slatkiše i dobijaju na telesnoj težini, imaju tu insulinsku rezistenciju i jednog dana se javlja dijabetes tip 2. Za razliku od dijabetesa tip 2, postoji dijabetes tip 1, koji je značajan, njega karakteriše znači da se javlja u mlađem životnom dobu, znači on može da se javi od rođenja pa negde do recimo 35. 40. godine i on je autoimuna bolest gde dolazi do potpunog oštećenja pankreasnih ćelija, najčešće posle neke virusne infekcije, gripa, ako recimo osoba nije mirovala, ako je došlo do tog pankreatitisa, i pojavljuju se određena znači antitela, dolazi do narušavanja dakle funkcije pankreasnih ostrvaca i ona na neki način sagore. I mi tu nemamo insulina. I tu je razlika. Kod tipa 1 insulin je ravan nuli, a kod tipa 2 je hiperinsulinizam. Znači potpuno drugačija patofiziologija. I zato u Da. tipu 2 ne može da se živi bez insulina. Tu mora odmah da Jasno. se uzima insulinska terapija, a simptomi mogu da budu slični. Recimo, kod tipa 1 su izraženi jer budu velike vrednosti kad se šećer otkrije. Šećer možda bude 20, može da bude i šećer u urinu i pojava ketona u urinu. I Da. simptomi, učestalo znači žeđenje, učestalo mokrenje, povećana glad, gubitak na telesnoj težini. Dok kod tipa 2 ti simptomi mogu da izostanu u tim nekim prvim fazama, oni mogu da imaju recimo pojačan apetit. U tipu 2 mogu da imaju pad šećera u krvi koji prethodi nekoliko godina pojavi dijabetesa tip 2, kad takozvana reaktivna hipoglikemija. Znači da samo osete u jednom trenutku drhtavicu, hladno preznojavanje, mučninu, mrak pred očima i čak do onesvešćivanja. To je isto možda važna stvar da pomenem tu reaktivnu hipoglikemiju. Ona se čak vrlo, vrlo teško nekada otkriva. A evo zašto? Zato što se na nju ne misli.
Šta se tu dešava? Osoba recimo dobije tako jedan napad, nije doručkovala ili je doručkovala, pojela je recimo neki kroasan, popila je, uzela je neki sladak sok ili parče čokolade, znači nije doručkovala. I Jasno, obično na jasno. recimo 2-3 sata nakon tog slatkog obroka dolazi, jer se naglo izluči insulin koji posle obara šećer na vrednosti manje od 3. To budu Da. vrednosti 2,8, 2,7 i pacijent osjeća drhtavicu, hladno preznojavanje, sve ovo pobrojano. I sada nelagodnost jedna velika, ali da bi se organizam prosto sačuvao, i tu postoje znači prirodni, da kažem, neki regulatori, a to su recimo kontraregulatorni hormoni koji u tom trenutku skaču, to su hormoni spasioci, hormoni stresa, jer to je Da. stres za organizam. Tu sad se luči adrenalin, noradrenalin, glukagon, hormon rasta, kortizol. I sad ti hormoni dižu šećer sa 2,8 recimo na 6, nešto, ali Da. oni ujedno podižu i krvni pritisak. I kad Jasno. takva jedna osoba padne na ulici i onesvešćena je, prvo što će se izmeriti pritisak i vidjet će se jao visok pritisak, pa ona je pala zato što ima visok Visu pritisak. pritisak, da. Da, nije obratio pažnju da je ta osoba hladno recimo preznojena, da ima drhtavicu i tako dalje i da je u osnovi toga, da kažem, pad šećera u krvi. I onda se luta i obično takve osobe kad dožive 2-3 takva napada, oni ulaze u takozvana neke panične neka stanja, panična, imaju strahove i porodica više ne zna šta da radi s njima, onda se ide kod psihologa, kod psihijatra i što je najstrašnije, završava se vrlo često psihijatrijskom terapijom kod zdrave osobe gde nije prepoznata hipoglikemija. I zato ja ovo stalno pričam i studentima i specijalizantima, ovo je mnogo važno. I eto, i u ambulantnom radu tako dođe mi mlada osoba i kaže, ja kažem, što ste došli? Pa kaže, imam ja napade preznojavanja, imam napade lupanja srca, iskače mi tad pritisak i meni je odmah jasno da je to reaktivna hipoglikemija. Ja, volite da jedete slatko, volim, obožavam. Pa kako ćemo to da diagnostikujemo? Pa tako što ćemo da radimo OGT test, ali sad nećemo onaj od 2 sata, nego ćemo da ga produžimo na 5 sati, pa ćemo da u trećem satu ulovimo da je taj šećer pao na 2,8 i onda ćemo moći da postavimo dijagnozu hipoglikemija reaktiva i da damo, da kažem, da damo savet, jer to je dovoljan jedan jednostavan savet, a savet je češći i manji obroci bez koncentrovanih šećera. I tim savetom da, mi u stvari rešavamo da se ovo više nikad ne ponovi, znate. Eto, to mislim da je jako važno. I ta karakteristika, to je karakteristika često tipa 2 dijabetesa za razliku od tipa 1. Postoji takozvani sekundarni dijabetes, a on se dešava ako recimo dolazi do recimo karcinoma pankreasa ili neke druge bolesti pankreasa, pa je pankreas prosto odstranjen i onda mi više nemamo, da kažem, pankreas i to je takozvani sekundarni dijabetes. Ali ono što danas najčešće vidimo, vidimo i tip 1 i tip 2. U tipu 1 rekla sam insulinska terapija koja može da bude u 2 doze, a može da bude i u 4 doze sa brzo delujućim insulinima pred obroke i dugo delujućim insulinom koji se daje uveče u 21 ili 22 sata. I na taj način znači, radimo profile glikemije pred obroke, 2 sata posle obroka i gledamo da nađemo neku optimalnu dozu koja bi bila prosto zadovoljavajuća da toj osobi one vrednosti tog prosečnog šećera, takozvanog glikozilovanog hemoglobina, dovedemo u granicu normale. I to mislim da je važno da kažem jako. Vidite, taj HbA1c, to znaju naši pacijenti koji imaju dijabetes. Njegove referentne vrednosti su od 4 do 6. I ako su 4 do 6, mi možemo da kažemo da je, recimo, 6, 6,2, možemo da kažemo da je to dobra, zadovoljavajuća glikoregulacija. Ali ako dobijemo vrednost HB1C da je, recimo, 8,5, mi možemo reći da se radi o nezadovoljavajućoj regulaciji. Ali sad nije to sad najbitnije. Najbitnije je da pacijenta ubedimo da on nas sluša, a ubedit ćemo ga tako što ćemo ga uplašiti komplikacijama. I onda ćemo da kažemo svaki procenat povećanja, 1% više od normale je 25% za gubitak vida, propadanje bubrega, infarkt. A vi imate 8,5, a normalno je 6, imate znači 2,5% više, znači vi imate nekih 75 do 80% rizik za sve ove vaskularne komplikacije i na malim i na velikim krvnim sudovima. E tako plastično kad se objasni pacijentu, onda se on trudi